Besplatna radionica za trudnice i majke, moja podrška dojenju u organizaciji Novopazarske školice za roditeljstvo, održana je danas u Novom Pazaru. Predavanje je bilo obrazovnog karaktera, a predavač je bila Tereza Kiš-Miljković, savjetnica za dojenje, koja svakodnevno radi sa trudnicama i majkama širom Balkana. Radionicu je podržala društveno odgovorna kompanija za prenatalne testove i čuvanje matičnih ćelija BioSave. Cilj radionice bio je da informiše, pripremi i edukuje trudnice za dojenje deteta, za sprečavanje problema sa dojenjem i uspešno rešavanje problema ukoliko do nekog dođe. Neke od tema radionice bile su kako nastaje majčino mleko, šta očekivati u prvim danima nakon porođaja, koliko često dojiti dete u prvom mesecu i sl. Predavač je bila vrsna savjetnica za dojenje, inače pokretač inicijative Moja podrška dojenju, savjetnica koja svakodnevno radi sa trudnicama i majkama širom Balkana, Tereza. Tereza Kiš-Miljković. Predavanje je bilo fantastično, moje utice su stvarno odlične, žene su zainteresovane za dojenje i ono što najbitnije, ja se nadam da sam koliko je do mene uspela da im dočaram dojenje, da im pomognem da se pripreme za njega i da znaju ako naiđu na neki problem kako mogu da ga prevaziđu što lakše i što brže da bi i oni i dete bili zadovoljni dojenjem. Dojenje je u stvari najbitnija stvar za bebu. Da, naravno, u svakom smislu, ne samo u zdravstvenom, za zdravlje samog deteta, a i majke naravno, već i u nekom emocionalnom. Jednostavno, dete izrasta u mnogo sigurniju, stabilniju i zdraviju osobu. Predavanje smo organizovali na osnovu inicijative trudnica i mama, tako reći, ovih mladi, koje su tražile da se angažuje naša Tereza, da čuju nešto o tim problemima koji sreću nakon porođaja, tako da lakše podnesu sve te neke promene koje se dešavaju i da im se olakša. Mogu inače da se i zahvalim direktoru kulturnog centra Memiću, Huseinu Memiću, za njegovu, što kažu, široku grudost, nam je ustupio ovu salu, svečanu salu. Ovu besplatnu radionicu podržala je i društveno odgovorna kompanija za prenatalne testove i čuvanje matičnih ćelija BioSave.